Tek smo jedan dan, jedno poslijepodne u logoru u dolini reke Amur na dalekom istoku Rusije. Putovali smo 5 dugih dana do ovog mesta, a posle jednog izlaska na reku to smo odmah i zaboravili. Potpuno smo opsednuti prirodom, agonija iscrpljujućeg puta je prošla, budimo se u raju. Kod nas je 10 sati uveče, kod njih 7 sati ujutru. Neki su ustali, neki će sada da ustanu. Moment. Aha. Brvnare su apsolutno u stilu avanture, ali posle tolikog napora, posle ribolovačkog umora i u naletu novih utisaka, san je čvrst. Разбудить? Ага, подъем, а? Орлы? 7 часов. 7? Logor je udoban, a mi u početku nismo očekivali Bog zna šta. Jutro u tajgi. Vlažno je, uostalom uobičajeno za ovo doba godine, za juli mesec. Najavilo su nam i komarce, ali pri temperaturi od 10-15 stepeni i njihov apetit je smanjen. Život se odvija po ustaljenom režimu. Imamo i struju i ne primećujemo da nam nešto nedostaje. Mi smo se brzo prilagodili. Domaćini su verovatno u početku očekivali razmažene gradske momke, ali u suštini mi smo ljudi od prirode takođe. Tu razlike nema i nalazimo zajednički jezik od prvog susreta. Plan je utvrđen i radimo brzo da bismo što pre bili ponovo na reci Im. Obeležili smo svoje prisustvo. Dom sada ima naše boje, što kod domaćina izaziva simpatije, a nama jača moral. Pripremljen je fantastičan plan. Čamcima ćemo se spuštati niz reku. Krajnji cilj biće ušće reke Im u reku Amgunj. Ta avantura trebalo bi da traje 2 dana. Prenoći ćemo u tajgi, to su nam rekli. Zato nosimo šatore, vreće za spavanje. A naši vodiči oružje, s tim što je metak već u cevi. To je bio sasvim jasan gest. Ulazimo u zemlju medveda i tigrova. Susret sa njima može biti samo slučajan, ali pošto ulazimo u njihovu teritoriju, krećemo se rekom koja je svima izvor hrane, susret je ujedno vrlo moguć. Čamci, ruku na srce, baš i nisu obećavali mnogo. Oni metalni kako tako, ali ovi gumeni baš nikako. Ajde, operator. Pravi. Ajde. Ti vidi kako vesla čovjek. Dobio si najbolje mesto. Polako, bar. Uzmi kacigu tamo. Kacigu. Nemate. Panasonic.
Reka Im je u odnosu na jučerašnji dan još mutnija i hladnija. Nadošla je primetno. Kiše nemilosrdno zalivaju ovu oblast već nekoliko dana. Reka Im naziv dobija po inicijalima jednog hrabrog usamljenika koji je odnekud dospeo u ovaj kraj. Bio je to Ivan Mukovozov, znači po početnim slovima I i M. Reka dobija ime. Beše to 1910. godine. Mukovozov je tada jedini živeo uz ovu reku. Bio je lovac, tako živeo i preživeo. Ako je mogao on, tada moći ćemo i mi sada. Reka je duga 90 km, mirnog je toka, ponegde samo sužena, pritisnuta stenama. Ne, evo ga medved. С маленьким, вот маленький, с маленьким телком. A gdje pa šli oni? Tam. Да, вот ходили. Sad su nam rekli da su ovo tragovi losa. To nam je objasnio Nikolaj. Kaže los, ali sa sobom je vodi i mladunče. Pošto ima odmah tu i manjih tragova, tih papaka, mnogo manjih. Kaže da je pošao tamo u šumu i to skoro, možda par minuta pre nego što smo mi evo ovde prispeli. Kakva je to divljina, sve se trudimo da vam to tako i dočaramo. A mislim da je jasno i na prvi pogled. Vir, to smo tražili da nas dovedu na pravi duboki vir. Naš cilj ovoga dana bila je isključivo mladica. Srđan je ceo život proveo loveći mladicu. Iskustva sa Drine daju univerzalna znanja. Iskustvo sa prošlogodišnje ekspedicije sa severa Sibira svakako da pomažu. Ipak, najsigurnije je uzeti odmah najefikasniju varalicu. To je takozvana zvečka. Jedna u seriji varalica Ružno pače. Zvečku je izumeo Aleksandar Veselinović. Isključivo je za lov mladice, soma i drugih grabljivica. Zvečka je poprilično velika varalica. Tu mali primjerci nemaju šta da traže. Tajmer. Dilema da li je to bio tajmen, odnosno mladica, ili lenok. Ipak, ponovo lenok. Водиться начала. I ponovo krupan, i ponovo borben. Toga dana lenok je podjednako dobro radio i na varalicu i na strimera. Naši pratioci, Sergej i Nikolaj, retko kada otkrivaju emocije. Tako da i neprimetno reaguju kada mi vraćamo ribe nazad u vodu.
ali taj gest sigurno da im se dopao. I zadobili smo njihovo poverenje. Nismo slučajno ovde pristali. Srđan je procenio da je voda brza i duboka. I tu bi trebalo da budu mladice. Mladice ima, to znamo, ali od krupnih lenoka one ne mogu doći na red. Reka za nas jeste nova, ali čitamo nekako njeno dno, posmatrajući pre svega površinu. Do ovog mesta nismo primetili zanimljiva mesta za lov mladice. Sergej i Nikolaj neprestano nas ubeđuju da mladica ovde ima. Ali i dalje lenog pastrvke. Šta je to? Ništa, pusti. Sergej kreće prvi u svom mini gumenom čamcu. On sobom nosi 2 puške. Tih je i neprimetan. Lovimo iz čamca, istražujemo pojedina mesta u potrazi za kraljicom ovih voda, za mladicom, ili tajmenom, kako je ovde zovu. Ovo je mesto na kraju sveta, gde priroda postavlja svoje uslove. I kada se nađete na jednom ovakvom mestu, shvatite da ništa više ne zavisi od vas. Prirodi se pokorite isključivo tako. Nikolaj, Miša i Sergej su ostali zaokupljeni svojim poslom. Oni su jedini u stanju da savladaju prirodu u ovom kraju. Za njih je to najmanji problem. A mi smo pohitali napred da proverimo sledeći vir. Srećom, puška je bila kod nas. Srećom, on, veliki crni medved, nas ne primećuje. Susret je bio iznenadan. I ostali smo prisebni.
Da, sad kad je sve prošlo, lako je biti hrabar. To se kratko snima, Evo vidite, našli smo lososa. Lososa poznaju se zubi od medveda, evo ubodi, ovdje ubod, ovdje ubod. Verovatno je se bio dobro nahranio čim ga nije celog pojeo. Inače ovo je losos koga Rusi zovu gorbuša, takozvani grbavi losos, ovo je ženka, inače mužjak ima mnogo veću grbu. Samo što on tako, nemoj tako da ne. 4 osobe nosi ovaj gumeni čamac, pa je sasvim logično i da popusti. Jedna mala rupa počela je da pravi problem, ali sve se to rešava na licu mesta vrlo brzo, kako oni kažu, bistro. Završe, oni zalepe i idemo dalje. Zamatrali, a? Zamatrali. A kakvi misli? Valerij, Nikolaj, Miša ulivaju nam poverenje. Rade tiho i sigurno. Mi nastavljamo. Reka ubrzava. Obale su strme. Sada varalicama pretražujemo pojedina mesta. Najčešće uz velike panjeve, uz ušća manjih potoka. Tereni postaju sve bolji. I konačno mi imamo prvu mladicu. Ona je mala, ali primećuje se crveni rep. Zaista jeste mala, ali zadovoljni smo. Ona nam je dokaz da smo na pravom terenu. Na istom mestu dogodio se još jedan udarac. Sa druge strane najlona sada je mnogo jači borac. Оттуда на берег выходи. Оттуда на берег выходи. To je naša druga mladica, ali bit će teško, obala je nepristupačna. Treba je izvaditi iz vode, skinuti sa udice i sve to raditi na vodi. A to su dodatni problemi. Все равно поймал. Ох, поймал. Еще только начало, еще не вечер. Вот блав, мастер.
Bravo. Ova je bila teška nekih 10 kilograma. Sada smo motivisani, a pravi virovi tek dolaze. Stižemo i do polovine našeg puta. Ovdje ćemo i zanoćiti. Voda ovdje ubrzava i posred toka su stene koje okreću vodu u suprotnu stranu. Srđan je već zabacio. I traje. I još veća mladica, ogromna. Nakon 15 minuta privučena je do obale. Računamo da ima preko 15 kilograma. Računamo da je savladana. Koliko ima, a? Ima 15 kila. Ali, da li je stvarno savladana? Mislim da je ovaj baš dobro. Dobar, velik. Drž tap. Dajde. Drž tap. Samo strun. Šta je sad? Pa ispade mi. Nema obala. Meni jako je to. Zver. Obala sam uskinuo. Nemoj sada da... Viš sad koliko snage ima, a? Koliko snage ima on? Plaćuje se zapad. Ne. Kako je to divljač. 2 puta istog vatra. Ova me kutija ubi, ne mogu nešto vidjeti. Sada da ga vidimo kompletno. Bravo, majstor. Idemo napolje. Ajde, Minge. I bio je to naš 3. dan na dalekom istoku Rusije. Naš cilj gotovo da je ispunjen, a tek nam predstoji vreme i neispitani virovi reke Im. Domaćini nas uveravaju, pravi izazovi tek dolaze.